Zdravo, ja sam Anja, a vi gledate novu epizodu Boškasta. Tema diverziteta je u našoj kompaniji jako važna, a suština je kreiranje jednakih šansi za sve. Na odgovor da li svi imamo jednake šanse, nema boljeg sagovornika nego Nataše Kovačević. Nataša je bivša košarkašica i reprezentativka i osnivačica fondacije Nataša Kovačević. Pozvali smo je da priča o svom iskustvu koje je promenilo njen život zauvek, ali je pored svega toga uspela da se realizuje na svim poljima i da se prilagodi novim pravilima igre. Ćao Nataša, dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala puno na pozivu. Uvek nama je zadovoljstvo. Poznata si, mislim, po svojoj profesionalnoj košarkaškoj karijeri, ali ono što mene interesuje, da li si znala od uvek da je košarka za tebe ili si kao mala imala i neke druge snove? Pa ovako, pre svega ja potičem iz sportske porodice, meni se tata bavio rukometom, mama košarkom, stariji brat takođe košarkom i ja sam nekako odrastala u toj nekoj sferi, u toj nekoj atmosferi gde se sport konstantno pratio. Međutim, počela sam ja treniram plivanje, sećam se u početku, tu negde sa 6-7 godina sam krenula na treninge i plivanje se meni jeste jako dopalo. Međutim, onda je došla 2002. godina i svetsko prvenstvo u Indijanapolisu. Tu je Jugoslavija osvojila zlatnu medalju i mi smo te utakmice konstantno pratili, budili se noću, ja zajedno sa svojim bratom, čuvena utakmica protiv Amerikanaca, ja u tom trenutku imam 8 godina, ali ja se sjećam svih tih nekih detalja i pre svega te neke atmosfere koja je vladala ne samo u kući nego i napolju. Izađete napolje, zaustavi vas komšija, jesi video ovu akciju, kako je Gurović pogodio trojku ili tako nešto i bilo je predivno odrastati u takvom okruženju. Ja kao 8-godišnja devojčica, zaljubila sam se u Peđu Stojakovića i to je bio moment da sam ja onako 100% rešila da je košarka sport za mene. I kažem, mama mi je bila bivša košarkašica, ali ona nekako uvijek pokušavala da me malo usmeri na odbojku. Kažem, sve nije sport, nema kontakta, moja najbolja drugarica je trenirala odbojku. Međutim, ne, ja sam nekako tako tvrdoglava i mislim da je Peđa Stojaković nekako presudio na stranu košarke i ja kad nešto zacrtam to mora da bude tako i bukvalno sam taj septembar, oktobar otišla na prvi trening zapravo. Mene zanima, mislim stvarno od kad si krenula da se baviš košarkom, video se i taj žar i talent koji si pokazivala, ali da li se sećaš tog trenutka kada te neko primeti, odnosno taj trenutak koji je nešto promenio u karijeri? Pa hajde da kažem da ja sam nekako još od malih nogu trenirala sa starijima i mislim da je to meni značilo i u izgradnji karaktera i nekako sam i brže sazrela. Mislim, ja sam se prvi put za seniore kad sam se skinula duš, sedela sam na klupi naravno, ali sam imala 13 godina. I taj neki poziv za reprezentaciju, prvi koji je usledio nakon toga, ja sam sa 14 godina odigrala prvo evropsko prvenstvo i to je bilo sa U16, znači 2 godine starijom generacijom. Ajde da kažem da mi je to nekako bio pokazatelj da sam dobra u tome što radim i da sam od tog momenta i više krenula da se posvećujem košarci kao tako. I do tad je bila to za mene samo jedna igra koju volim i nakon toga je, ali sam prosto više želela da se trudim u celoj toj sferi. Pominjaš da potičeš iz sportske porodice i drago mi je, mislim, divno je čuti da ste se držali u svim tim trenucima zajedno. Ti si dugo igrala u Srbiji, ali kada je doneta odluka da odeš u inostranstvo i da započneš karijeru tamo? Pa ja pre svega moram da kažem da najopasnija pod navodnicima osoba u mojoj porodici je moja majka. Ja sam dobijala pozive za inostranstvo i ranije, tu negde 2. godina srednje škole, 3. Međutim, ona je striktno bila za to da se škola završi, pa tek onda da mogu da idem u inostranstvo. Tako da sam ja čekala veliku maturu. To leto sam igrala 2 prvenstva, svetsko prvenstvo i evropsko i nakon toga je usledio taj poziv. Između ostalog bilo je različitih ponuda, mi smo se odlučili za Đer, za Mađarsku, u tom trenutku ta ekipa igra Evroligu, što je svakako ispunjenje sna za nekoga ko se bavi košarkom. Dok sam igrala, svi su imali 2 sna, Evroliga i NBA.
I to je bilo meni taj poziv kad sam ja znala da potpisujem taj prvi, ajde da kažemo, veliki profesionalni ugovor. Naravno, bila sam presrećna i nekako uživala sam u celom tom procesu. Ja sam se onda u avgustu uputila ka Đeru, što je opet sve je to bilo nekako i teško za mene jer se prvi put odvajam od kuće, stoga je tata krenuo sa mnom da mi pomogne da se adaptiram na cijelu tu situaciju, da se smestim u stan. Uzela sam i psa u tom momentu, to se sećam, moji su rekli naravno da nisam normalna, ali sam uzela patuljastog jednog pinča da ide sa mnom. Da može da te prati isto. Tako je i eto tako polako sam otišla za Đer. I to je prvi put da zapravo idem da živim u inostranstvu. Stvarno je sve vodilo ka tome da imaš jednu od najperspektivnijih karijera, da kažemo ženskoj košarci, ali prosto se desio taj jedan trenutak koji je promenio ceo taj tok. Kako si se osjećala u tim trenucima i ne znam, kako si videla neke dalje korake i budućnost u sportu i u tvojoj karijeri generalno? Pa da, ja sam zapravo u Đeru provela jako kratko vreme, to je možda nekih mesec i po dana. Mi smo, sećam se, putovali na poslednju pripremnu utakmicu pred početak sezone. Bilo je nekih 1-2 popodne, seli smo u autobus, išli smo samo do susednog grada, ništa preterano daleko iz Đera do Šoprona i desila se ta saobraćajna nesreća gde se naš autobus prevrnuo. Ja ni dan danas ne znam kako se to desilo, hvala Bogu, vozač automobila koji je išao nama u susret je ostao živ, da li on zaspao, da li mu je skrenula pažnja, to je jedan potpuno ravan put gde je automobil ušao u našu traku, naš vozač je pokušao da ga izbegne i autobus se prevrnuo i bukvalno pao u kanal pored. Ja se svih tih momenata sećam i vrlo otvoreno sam o svemu tome pričala. Ja sam tada izgubila deo noge, ali ono čega moramo da budemo svesni da su ljudi izgubili svoje živote. Tako da obično kad me pitaju pa dobro kako se nosiš sad sa svim, meni je glava na ramenima, ja sam ta koja bira, potpuno sam svesna da sam u tom momentu imala neka 2 puta. Jedan, da se ceo život pitam, a šta bi bilo da sam potpisala za drugi klub, šta bi bilo da smo, ne znam, krenuli pola sata kasnije, i drugi put da prosto onako nastavim dalje. Birajući prvi put ništa ne dobijate, samo ostajete zaglavljeni u jednom mestu, a birajući drugi put nekako promenila sam svoju svest, ajde da kažem, da razmišljam, ok, desilo se to što se desilo, život ide dalje, hajde da vidim šta ja mogu dalje da uradim sa sobom, da moj život protekne u najboljem redu. Jeste, neću moći da se profesionalno se bavim košarkom, ali ima i nekih drugih stvari. Sad ja u tom momentu imam 19 godina, dečije, ja kao što sam rekla, od 14. godine do 19. ni jedno leto nisam imala slobodno, uvek sam bila na nekim pripremama i nekako sam razmišljala, ok, sad ću malo imati više slobodnog vremena, da provedem sa prijateljima, sa porodicom, da radim možda neke stvari da se oprobam u nekim stvarima u kojima ranije nisam imala vremena. Tako da sve je u tom nekom pristupu, hajde da kažem. Teški momenti se svima nama dešavaju, ali mi biramo način na koji ih prevazilazimo i postoji nešto oslobađajuće u tome. Slažem se sa tim. Mislim, bila si jako mlada, ali jako zrelo si tome pristupila. Kako se tvoje okruženje, prvenstveno porodice i prijatelji, kako su se oni nosili sa time i kakvu podršku su ti pružili u tim trenucima? Ja mislim da je moje porodici bilo mnogo teže nego meni samo, jer kao što sam malo pre rekla, ja sam ta koja ima izbor, a oni nisu imali nikakav izbor i iskreno da moja porodica nije bila toliko stabilna i jaka i za mene na neki način sigurna luka, sigurna sam da se ne bi baš sa tom, ajde da kažem, lakoćom izborila sa tim što mi se desilo. Tako da ja sam svoju snagu crpela iz porodice i oni su bili konstantno tu za mene. Da li misliš da osobe koje pružaju podršku nekome ko je doživeo nesreću, neku tešku situaciju ili bolest, da li one imaju neki oslonac i možda neki savet za njih ili kako oni mogu možda više da budu podržani? Da, mislim da je možda
recimo to je jedna tema o kojoj se malo priča. Svi se fokusiramo na osobu koja je u problemu, ali ne i na njenu okolinu koja se trudi da je motiviše i da kažemo da je nosi ka nekom izlazu. Opet malo ću se grublje izraziti. Tako da apsolutno da, moje porodici, mojim bližnjima je bilo mnogo teže i prosto apsolutno treba to imati u vidu. Sad da li rješenje pronaći kroz neku vrstu psihološke podrške, ja mogu da kažem, opet možda bi moji mama, tata i brat mnogo bolje mogli da odgovore na ovo pitanje, ali ja mislim da su oni svu tu svoju snagu kupili iz našeg zajedništva. Da smo mi dobro, da smo mi zajedno, mi ćemo, ako smo zajedno, sve možemo da preguramo i mislim da su oni cijelom tom problemu tako pristupali, ali verujte, od nesreće je prošlo već preko deceniju, moje mami i dalje nije lako da priča o tome. Njoj i dalje to je jedan veliki šok, traumatičan trenutak u našim životima. Tako da oni to, posebno moja majka, tu težinu cijele te situacije nose i dan danas. I mislim da u momentu kad sam ja postala majka, sam tek onda mogla da razumem, da bar razumem jedan mali deo svega toga kroz šta su moji roditelji i brat prolazili. Sad iz ove perspektive prošlo je određeno vrijeme. Kako je to uticalo na tebe i na to što si danas? Pa svakako da sam nekako morala da odrastem preko noći, to je apsolutno tačno, ali nekako je promenilo moj pogled na svet. Ja volim da kažem da me nesreća saobraćajna nije promenila onako potpuno, ali pogled na neke stvari apsolutno jeste i zaista verujem da je sreća u nekakvom malim, sitnim, dnevnim zadovoljstvima i da ponekad težimo ka nekim velikim stvarima sa tolikom brzinom da zaboravimo da zastanemo i prosto da uživamo u svemu što se dešava. I taj pogled na svet meni posebno znači, pogotovo sad kada sam dobila decu, kada sam postala majka, jer stvarno se trudim da bez obzira koliko je majčinstvo teško, uživam u svemu što se dešava, jer prosto se brzo prolazi život i u suštini jako kratak i treba uživati što više u svemu što nam nudi. Napisala si i autobiografsku knjigu Koraci i u njoj si pričala o tome odakle negde si našla snagu u tim trenucima i uspela da izađeš jače iz svega toga. Verujem da je malo teško pitanje, ali si uspela i da se vratiš čak i na teren u jednom trenutku, pa možda malo više o tome da nam kažeš. Pre svega moram da se osvrnem na knjigu, zaista pisati autobiografiju sa 22 godine je potpuno ludilo, tako da ja tu knjigu ne volim da zovem autobiografija, već hajde da kažem da sam pisala o tom iskustvu kroz koje sam prošla u tim momentima pre i posle nesreće. A što se tiče povratka na parket, da, to je jedna potpuno luda priča. Ja sam ovako generalno hiperaktivna, tako da još dok sam ležala na VMA, moj kondicioni trener koji me trenira od jedno tako 12. 13. godine je dolazio na VMA da me tera da radim vežbe za ruke. Čak ti je neko koš stavio u... Jest, imala sam jedan košić, malo tu da vežbam šut, ali sa kondicionim trenerom nije bilo šale. On tako dođe, tegovi stoje na prozoru i kaže, ajde sad ustani i uzmi tegove. Ja u tom momentu ležim u krevetu, nemam protezu, nije još rana zarasla. Kao, možeš samo, molim te, kao da mi dodaš te tegove pa ćemo da radimo. I ja da ti dodam tegove. Ja sam ti trener. Izvoli, snađi se, uzmi štake, uzmi tegove i ajde da krenemo da radimo. I kada sam naravno dobila protezu, počela sam malo onako da idem rekreativno u teretanu, da radim neke vežbe. Došao je poziv od strane Francuske federacije da odem u Pariz da se uradi, kako su meni u tom momentu rekli, specijalno dizajnirana proteza za košarku. Meni u tom trenutku, da, može, moći ću da igram. Nisam uopšte mislila na vraćanje profesionalnoj košarci, nego sam bila presrećna, ok, moći ću da igram basket sa drugarima, moći ću da trčim, Bogdan će se oduševiti, moj kondicioni trener. Naravno da sam prihvatila taj poziv, otišla tamo i ja tu nogu danas zovem magična noga, jer ja prvi put kad sam potrčala sa njom, ja sam osetila tu neku lakoću i u tom momentu mi se, hajde da kažemo, javila ta ideja da ću moći da se bavim košarkom.
Naravno, trenirajući sa Bogdanom, on jedan dan rekao, vidi, ti sad sve ove vežbe radiš odlično bez lopte, meni se to jako dopada, aj sad ti to da probaš malo sa loptom. I počela sam tako vratila sam se u Crvenu zvezdu iz koje sam i potpisala za Đer. I počela sam polako da treniram i eto 2 godine i 2 meseca nakon saobraćajne nesreće sam odigrala prvu profesionalnu utakmicu. Velika inspiracija sama po sebi. Spomenuli smo koliko ti je značila podrška, mislim pisala si o tome u knjizi da ti je značilo da nikada nisi sama i divno imati takvu podršku, ali nekako iz tvoje perspektive kada pogledamo širu sliku, kako misliš da ljudi, odnosno osobe sa invaliditetom imaju danas podršku i da li imaju dovoljno? Da, pre svega jako mi je teško opširno da pričam o svim ljudima jer ja opet imam određeni stepen invaliditeta koji meni opet omogućava da funkcionišem potpuno normalno. Postoje ljudi koji imaju mnogo veće poteškoće u svakodnevnom životu. Ja opet mogu da kažem iz nekog ličnog iskustva, meni je mnogo značilo to što recimo uopšte nijednog momenta nisam imala problem sa tim što nosim protezu, ali opet mislim da ta neka jačina opet potiče iz porodice i iz kuće i iz načina odrastanja. Ja sam na more išla sa 19 godina odmah to sledeće leto, znači u tom momentu 20 jeste, sa svojim drugarima gde smo mi nosili moju plavu, onako drečavo plavu nogu, gde smo išli na plažu, gde smo potpuno normalno funkcionisali. Nikad nisam imala taj, da kažemo, stid, što eto ja sad, eto vidi se da nemam nogu, imam tu neku protezu, već sam ja to koristila za opštu zabavu i svima nam je nekako, svi smo se šalili na moj račun. Kako više, recimo, nikad više neću moći da budem raspoložena jer nikad više ne mogu da ustanem na levu nogu. Tako da i sve su to neke... Umor sve popravlja. Naravno i sve to opet se vraćamo na taj neki pogled na problem i na te izazove sa kojima se suočavamo. Tako da mislim da moramo da budemo svesni da opet ono što sam rekla, svi imamo neke poteškoće, znači postoje ljudi koji se suočavaju sa mnogo težim izazovima nego ja, ljudi koji su recimo u kolicima, ali treba potpuno biti otvoren što se te teme tiče i ne treba imati bilo kakvih predrasuda. Ja sam upoznala, kod mene u bolnicu su dolazili i ljudi u kolicima i ljudi koji imaju obe veštačke noge ili veštačku ruku. Moje iskustvo je da se većina njih apsolutno opušteno šali na svoj račun i ono funkcioniše potpuno normalno. Tako da prosto treba biti otvoren bez predrasuda i ja sad kad sam dobila decu i opet se vraćam na to, meni Sofija sada ima 2,5 godine, ona uopšte ne primećuje ništa. Njoj je to, kad treba možda da ustane, moći da mi doda protezu, evo mama sad ti se obuj se da mi krenemo i to je to, ona uopšte, i samo tako treba gledati. Iskreni, prirodan. Najiskrenije je gledati na sve dečijim očima. Ono što se meni stvarno dopada i pre nego što smo se upoznali je što toliko otvoreno pričaš o tome i verujem da neko može da se poistoveti sa pričom i da mu je mnogo lakše kad zna da nije sam. Da li misliš, odnosno koliko je važno otvoreno pričati o takvim stvarima i nekako dati ljudima taj vetar u leđa da znaju da mogu da se poistove? Mislim da je to od velikog značaja. Ja sam imala iskustva još tek kad sam dobila, sećam se, protezu, to je bilo moje prvo iskustvo da posetim jednu malu devojčicu u tom momentu, ona ima 7-8 godina, koja je izgubila nogu usled kancera. Roditelji njeni su kontaktirali zapravo mog oca da vide da li bi ja došla, da prosto malo porazgovaram sa njom jer imaju problem, potpuno izgubila motivaciju u smislu neće da ustaje iz kreveta. Ona se tu šćućurila i bila je ležala na ortopediji i banjica. I ja sam naravno rekla, ma da, kako ne, idemo odmah. Sjećam se da sam došla kod nje, znači pogledala me ovako jedno malo stvorenje, ovako ispod, ona se skroz bila pokrila ispod čaršava. I mi smo tu malo kroz komunikaciju, ja sam joj pokazala moju protezu za vodu, naravno tu čuvenu fluorescentno plavu u tom momentu, pokazala sam joj, pogledaj, ovo imam protezu za štiklu.
Mislim, tehnologija je stvarno toliko napredovala da zaista sve se nekako može. Ima tu jednu rupicu gde ja podesim visinu svoje štikle i ja mogu potpuno normalno da nosim štikle. Ništa, ja sam nju to pokazala, ja tu protezu koju sam u tom momentu nosila, kako ja hodam, kako to funkcioniše i na kraju tog susreta devojčica me na štakama otpratila do vrata. Sada je ta devojčica velika, ona kliza, jaše konje, bavi se sportom i mislim da je opet jako važno da kad se suočavate sa nekim problemom, znate da postoji još neko koji prolazi kroz sličnu situaciju. Sigurno je znači u tom trenutku i da vidi kako to sve izgleda i da je motiviše da nastavi. To je na neki način i meni kad je amputirana noga, proteza mi je potpuno nepoznanica, ja ne znam ništa o tome. Ja u tome ne znam ni kako ću hodati, ni da uopšte mogu da hodam, nisam znala uopšte ni da to postoje. Jednostavno nisam imala priliku da se susretnem sa nečim takvim. Bila si jako mlada kada se desila nesreća. Mene zanima da li si pre toga imala, da kažem, svest o tome sa kakvim izazovima se sve susreću osobe sa invaliditetom i negde koliko takvih osoba postoji konkretno u Srbiji. Pa pre svega, meni se saobraćajna nesreća dogodila kada sam bila jako mlada, 19 godina i pre toga ja zaista nisam imala kontakt sa, bar ja da znam, sa osobama koji imaju određeni stepen invaliditeta, tako da ne mogu da kažem da sam imala svest o tome. Naravno, nakon što mi se sve to desilo i isto kao što sam ja bila kod druge dece da pokazujem sa čim se suočavam i na koji način da im olakšam, tako su ljudi dolazili i kod mene. Mislim da je nekako opet važno podići svest o tome da svako od nas ima neke različite potrebe. Pa su nečije potrebe malo kompleksnije, nečije su jednostavnije, ali treba imati tu neku dozu empatije, hajde da kažem, pa i razumeti te potrebe. Ja sam, recimo, kad sam dobila decu, kada sam počela da ih vozim u kolicima, prvi put shvatila sa kakvim sve problemima se suočavaju ljudi u kolicima. To su, apropo nedostatka rampi na stepenicama, parkiranja ljudi onako uz trotoar pa da nema mesta da se prođe i to je stvarno, ja ne mogu da sam u kolicima, stvarno ne bih mogla da zamislim da prosto tako provodim dan. Ja mislim da oni nisu... Koliko je to? Njima to apsolutno ograničava svakodnevno funkcionisanje. Tako da nekako treba razviti tu vrstu empatije i ne parkirati na mesto za invalide, voditi računa da kad se parkirate da li kolica mogu da prođu tu, da naravno da ima taj problem rampi. Ja sam na konjarniku, ja sam svuda kolica onako u stepenice, ni stepenice nosila, ali ljudi koji se nalaze u kolicima ne mogu da se prenesu do gore. I prosto treba imati tu svest u svakodnevnom životu. Svaki dan kada izađemo na ulicu treba da znamo da postoje neki ljudi koji imaju malo drugačije potrebe od nas i treba im omogućiti što lakše funkcionisanje. Ne možemo mi sad sve da promenimo, ali ajde da ono što je onako velike promene kreće od jednog čoveka. Tako da hajde da mi krenemo od sebe i da postupamo na način na koji treba, pa će se tako promeniti i svest celog društva. S obzirom da je prošao izvestan, par godina i od nesreće od cijele te situacije, da li možda iz tvoje perspektive vidiš neki pomak u tom domenu u smislu da smo mi kao društvo možda i zreli i otvoreni da pričamo o tome i da možda osobe koje imaju određeni stepen invaliditeta možda treba da budu glasniji u smislu da se njihov glas više čuje u tom pogledu? Pa ja nekako mislim da se ta svest godinama menja, opet doprinose tome i društvene mreže i način informisanja, hajde da kažem, nama su sada sve informacije mnogo pristupačnije nego što su bile pre 10 godina, iako je, mislim, naravno i tad postoji internet i sve, ali sada je to onako na nekom dnevnom nivou. Mislim da onako
naš narod ima tu vrstu empatije i solidarnosti pre svega, ali nekako ona se javlja kad to dotara do kraja. Onda se svi ujedinimo i svi smo tu da pomognemo i to je jako lepo, ali opet hajde da u svakodnevnom životu imamo više te empatije i solidarnosti. To je možda, da kažemo, neka moja poruka. Jer mi kao narod stvarno jesmo solidarni i kad nekome treba određena vrsta pomoći i podrške, svi se ujedinimo, onako kao jedan pravi mali sportski tim. Svi smo tu da pomognemo i svi želimo sve da uradimo, ali kreće se od ovih, mislim da su ove sitne stvari, kao što je parkiranje, kao što je ovo sve što smo pričali, podjednako važne kao i ove krupne stvari. Imaš i svoju fondaciju. Voljela bi da nam malo kažeš nešto više o tome, šta te inspirisalo da je osnuješ i šta je, da kažem, neki cilj ove fondacije? Ja dok se meni sve to dešavalo posle saobraćajne nesreće, ja sam zaista imala neverovatnu podršku ljudi. I sad ne pričam samo o porodici i prijateljima, već generalno i naše javnosti, ajde tako da kažem. Ja sam imala situacije, to opet volim da prepričavam i nikad neću zaboraviti. Ja sam malo bežala sa VMA, malo su me puštali jer sam živjela na Banjici i onim soliterima preko puta VMA. I oni su tako mene nekad malo me puste da odem na popodne jedno kući. Moj tata je parkirao auto, ja sad onako izlazim sa štakama, još uvek nemam protezu, pokušavam nekako da izađem i u jednom trenutku čovjek jedan ovako koji ide na pijacu nosi one kese, pušta kese, kucka mi ovako na vrati i samo ovako pokazuje. I meni, ja se sjećam u tom momentu, ja ne poznajem čoveka, ali ta vrsta podrške je meni neverovatno značila. I mi smo par meseci nakon saobraćajne nesreće došli na ideju da osnujemo fondaciju, prosto da bi društvo vratili tu neku energiju koja je meni data. To je bila, znači, 2014. godina, ima već sad 11 godina od kako već ste proslavili veliki jubilej. Fondacija živi, pa jesmo, naša fondacija je jako mala, mi svi nekako volontiramo i svima nam je to usputni posao, nije nam primarno zanimanje, ali po mom mišljenju ima neke čari u svemu tome. Trenutno smo već 2,5 godine u jednoj velikoj akciji koja se zove Da sva deca skaču, gde prikupljamo sredstva za dinamičke proteze za decu. Dinamičke proteze deci omogućavaju aktivno funkcionisanje tokom cijelog dana, što znači da mogu da idu redovno u školu i ono najslađe što mogu da se bave sportom koji vole. Tako da u tom, ajde da kažem, ne mogu da kažem poslu, ali hobiju, ja zaista uživam i imati priliku da upoznam svu tu decu i da čujem te njihove teške životne priče, ali pre svega njihovo razmišljanje u datom momentu, da se vraćamo na to da su deca izuzetno iskrena. I onda kad me pozove neko i kad mi kaže ja nisam mogla da preskočim Kozlić, ali jedva me je profesorka pustila, ja sam na tom i tom času uspela da preskočim. Takve priče zaista vas onako daju vam razlog da živite. Hajde tako da se izrazim. Tako da. Kad smo pričale o ovoj akciji, spomenula si da su deca koja su dobila, da kažem, podršku, imali priliku da dođu u Beograd. Je to bilo sjajno iskustvo što su mogli da se prošetaju, da imaju neki izlet? Znači ovo je sad 3. godina te akcije. Prve godine smo bili fokusirani na Srbiju, druge godine Srbiju i Bosnu i sad od 3. evo polako je završavamo na Srbiju, Bosnu i Hrvatsku. I pred početak tog 3. ciklusa mi smo pozvali decu da dođu u Beograd. Ne samo da vide, naravno oni su uživali da vide grad, vodili smo ih u zoološki vrt, prosto su uživali u celom tom danu, ali pre svega da upoznaju jedni druge. Jer se opet vraćamo na to da se neke stvari mnogo lakše prebrode kad vi znate da još neko vodi tu istu bitku. Tako da je to druženje bilo zaista prelepo. Mislim, oni su stvarno genijalni, nema ništa iskrenije od dece. I videti njih kako se oni ponašaju i kako nose taj, ajde da kažemo, teret na svojim leđima je prelepo. Sama pozadina priča za fondaciju je inspirativna sama po sebi, prvo što pružate podršku i u rehabilitaciji i nekako motivišete
da nastave i deca i mladi da se bave sportom, ali možda da li postoji neka posebna priča koja ti je onako ostala u sećanju, da te dodatno motivisala i raznežila da se tiče fondacije? Pa ima ova priča, evo sad pala mi je na pamet, pošto smo pomenuli ovu priču za Kozić, opet to se vraćamo na neku poruku upornosti pre svega. To je u pitanju je mala Marija i ona kad je imala želju da radi fizičko, potpuno normalno, njoj je bila želja da se bavi fudbalom i sad isto može da igra fudbal sa svojim drugarima. Profesorka je bila u strahu da je pusti da preskače Kozlić i sećam se da su mi njeni roditelji ispričali da ih je ona zvala i rekla ja stvarno ne mogu ovo, šta ako se povredi, šta ako padne i sad roditelji se su razmišljali pa neka padne, nema veze, neka proba. I ona je bila toliko, ta profesorka je bila u strahu da je pusti da to pokuša. Ona je bila toliko uporna i tvrdoglava gde sam ja oduševljena da je ona sačekala sledeći čas drugu profesorku. Pa je sa drugim razredom radila te vežbe koju njoj profesorka prva nije dala. I naravno uspela je većinu toga da uradi. Opet mislim da to pokazuje nekako jačinu sve te dece, njihovu upornost i pre svega želju da se bave sportom, da učestvuju u svakodnevnim aktivnostima i hvala Bogu da živimo u to vreme kad nam tehnologija sa tim protezama to i omogućava. Spomenula si generalno koliko je važan taj pogled na svet i da se usmeriš na pozitivnu stranu svega toga, ali i naravno da se svakom od nas dešavaju neki teški trenuci u životu. Da li možda imaš neki savet ili poruku možda za ljude koji trenutno prolaze kroz neku ličnu borbu? Ja mislim da nikad neću imati dovoljno godina da mislim da mogu da savetujem druge ljude, ali nekako treba biti svestan da život se sastoji onako iz niza amplituda, pun je uspona i padova i zapravo ti usponi i padovi čine život interesantnim. Jer ja stvarno mislim da ne bi, barem iz svog iskustva, ne bi znali na pravi način da cenimo sve one lepe i dobre stvari koje nam se dešavaju da nismo prošli kroz one teške. Tako da na neki način to začarani krug, opet ponovit ću još jedanput, svi se mi suočavamo sa poteškoćama u nekom periodu života i one su različite. Ali uvek je na nama da biramo način na koji ćemo te izazove prevazići. I opet ponovit ću, ali postoji nešto oslobađajuće u tome kad znaš da imaš izbor i da ti biraš dalje tok svog života. Još uvijek si jako mlada, a imaš ozbiljne... Jesi. A imaš stvarno brojne uspehe iza sebe. Da li možda imaš neke želje i planove za naredni neki period? Ne volim da planiram, postoji onaj čuveni Andrićev citat, jednom sam ga citirala, nikad više ne planiram. Ali sad u ovom periodu života ono što mene čini najsrećnijom su svakako moja deca. Sofiju sam pomenula, ona ima 2,5 godine, Strahinja ima 9 meseci i nekako se trudim da koliko god imala poslovnih obaveza, stvari koje treba završiti, da kad sam sa svojom decom budem onako 100% u tom momentu kad sam s njima. Po Sofiji vidim na kojom brzinom vreme prolazi. I to je onako zastrašujuće. Tako da se trudim da maksimalno budem u trenutku u kojem sam, da nešto preterano ne pravim neke velike planove za budućnost, jer opet moje iskustvo me naučilo da ti planovi itekako mogu da se promene. Radujemo se da vidimo kad Sofija i Strahinja porastu, verujem da ćete biti prava velika sportska porodica, možda i njih put. Vidjet ćemo, oni su karakterno potpuno nebo i zemlja, potpuno su različiti, ali oboje imaju tu, mislim da su nasledili tu neku moju tvrdoglavost, tako da bit će izazovno sa njima i bit će uživanje ako Bog da ih vidim onako, da ih gledam kako dalje odrastaju. Ti si trenutno u Košarkaškom savezu, opet je tu ta ljubav prema košarci i dalje živi. Kako uspevaš sada da balansiraš i taj poslovni svet i fondaciju i da kažem i to što si mama? Pa jako je izazovno. Naravno, volim što sam ostala u košarci, što radim u sportu koji je svakako moja prva ljubav.
sada kada su stigla deca, naravno da je onako i psihički je teško. Kad ste na poslu, stalno mislim gde su oni, šta rade. Kad sam sa njima, nekad bi se ja trebala sam možda to tako da uradim. Ali opet dobra organizacija i to što se trudim da budem 100% u momentu u kojem jesam. I to je nešto što ja često kažem da je sport jako važan za decu jer je određena vrsta vaspitanja i vrsta discipline i ja sam kroz sport naučila jako važne životne lekcije koje kasnije sam prenela dalje van sporta, ali svakako jedna od tih lekcija je da ja kad sam u školi i učim, ja sam u školi i učim. Kad sam na treningu, moj 100% fokus je na tome što se trenutno dešava i tako treba postupati i sada u nekom odraslom životu. I to je ono ka čemu ja težim, naravno da to nije uvek 100% moguće, ali važno je usmeravati se ka pravom cilju. Ono što se meni jako dopalo i o čemu govoriš često jeste da kažeš da su se pravila zvana život promenila. Pa na koji način i kakva su tvoja neka nova pravila danas? To je, da, vrlo filozofsko pitanje, ali da, pravila igre zvana život su se svakako od momenta saobraćajne nesreće promenila za mene. Moj život je onda opet krenuo u nekom potpuno drugačijem smeru, ali ako mene iskreno pitate, ja to ništa ne bi menjala. Mislim da je to tako, da je sudbina odlučila neke stvari, da je to tako trebalo da se desi i opet se vraćamo na ona 2 puta, nikad se nešto preterano nisam preispitivala ni zašto, ni kako. Prosto otišla sam u nekom drugom smeru i kroz sve te korake koje sam, stoga se i knjiga zove Koraci, jer sam konstantno kroz cijelu tu priču išla korak po korak i možda i to neka poruka koju možemo da pošaljemo. Važno je onako ne gledati previše u budućnost, naravno treba praviti neki spisak želja, neke možda planove, ali korak po korak mislim da je to nekako najvažnije, da se na taj način ide kroz život. Nataša, hvala ti što si bila gost. Bilo mi je mnogo drago. Takođe.